Lenkica Milovanović, profesorka osnovne muzičke škole Petar Ilić u Aranđelovcu, reći će nam kakvo je interesovanje za prijemni ispit ove godine. Interesovanje je kao i svake godine veliko. I to je lepo začuti, zato što, eto, radosni smo da je muzička škola konačno dobila jedno mesto koje zaslužuje, da su roditelji informisani o postojanju ove škole. Ovo je dobra muzička škola u kojoj zaista deca osjećaju jednu prisnost, dobijaju veliko obrazovanje i samim tim, radi svih rezultata koje škola postiže, svake godine interesovanje sve veće. Pre prijemnog ispita pripremna radionica. Kako izgleda pripremna radionica? Pripremna radionica podrazumeva jednu dečiju pesmu koju deca ravnopravno, sva deca, dakle, koja su došla da upišu muzičku školu, ravnopravno vremenski i na način koji se primenjuje, dakle, u spratnju klavira, uče jednu dečiju pesmu koju potom po sećanju pred komisijom, odnosno pred mojim kolegama i predamnom, otpevaju onoliko koliko su upamtila. Šta komisija ocenjuje na prijemnom ispitu? Komisija ocenjuje prvenstveno sluh i ritam. To je osnova. Dete može čak i da je lošije upamtilo zadatu pesmu, da je zaboravilo tekst, deci je obično taj tekst bitan, ali za muzičku školu je zapravo važniji sluh, odnosno da je dete upamtilo melodiju. Prema melodiji koju dete prezentuje u datom trenutku, zajedno sa ritmom koji se ispituje, deca budu bodovana u zavisnosti koji nivo sluha poseduju. U dečijem uzrastu postoje različite faze, pa tako i u muzičkoj školi. Dete može na prijemnom ispitu da bude i malko lošije, ali je profesor tu da između redova pročita da će jednog dana to dete biti dobro. Zato i služe profesori i zato služi komisija koja mora zaista trezveno da dete sagleda sa svih strana, odnosno da li će to dete biti u stanju da napreduje ili neće. Međutim, postoji i grupa, dakle, dece koja možda nemaju predispoziciju veliku za muzičku školu, ali ne znači da neće biti primljena i da ne mogu ovde da se obrazuju. Koliko pohađanje muzičke škole utiče i na koji način na sveukupan razvoj deteta? Pa, muzika kao umetnost je prvo lepa sama po sebi i prati nas čitav život. Deca se ovde, osim osnovnog znanja koja stiču o muzici, znači notnog pisma i sviranja, druže. I mi ovde razvijamo zaista jedan, nebitno je odakle dolaze, odakle putuju, koliko imaju godina, oni se svi ovde prvenstveno druže. Uz to ponesu jedno zavidno znanje, a i javni nastup im takođe dodatno daje samopouzdanje. Što više javnih nastupa, oni se osjećaju sigurnijim, ne samo u muzičkoj školi, već inače u životu. Zovem se Tadija, prezivam Đorđević, imam 9 godina. Tadija, zašto želiš da upišeš muzičku školu? Pa sviđa mi se klavir. Klavir, jel da? Da. A imaš li neki drugi odsek koji bi možda upisao umesto klavira, osim klavira? Gitara. Gitara. Da li već sviraš klavir? Ne. Sad se upisujem. A jesi li probao već? Ne. Jesam, kod moje sestre. Jesi. Imaš li neke drugare koji idu u muzičku školu već? Ne. Koju muziku voliš da slušaš? Šta slušaš? Englesku. Da li imaš tremu od ove radionice, prijemnog ispita? Šta misliš da će oni tu da traže od tebe? Ne znam, ali dajmo malu tremu. Šta misliš, kakve obaveze te očekuju u muzičkoj školi? Pa, ne znam, da pamtim neke note i...
tako nešto. Jesi li spreman? Da. Ja sam Ivana Kuzmanović. Ivana, koji odsek u muzičkoj školi planiraš da upišeš? Pa planiram da upišem sa sestrom solo pevanje. Otkud interesovanje za muziku? Pa lepo pevamo i slučajno smo saznali da da postoji muzička škola i onda što da ne da probamo. Da. A da li ste već članice hora, da li ste učestvovali u nekim priredbama školskim? Da, učestvovali smo i u horu smo. I danas, kako sam čula, učestvujete u jednom? Da, pevamo pesmu za humanitarnu akciju. A kakvo su očekivanja od upisa u osnovnu muzičku školu? Šta misliš, kako će izgledati prijemni, kako će izgledati tvoji časovi u ovoj školi? Pa valjda će profesor nešto svirati, mi onda trebamo da ponovimo i to je. Ima li treme? Ima. Ja se zovem Atanasije Đukić i ja sam sa škole Ilija Garašanin. Atanasije, koji odsek u muzičkoj školi planiraš da upišeš? Flauta. Flauta? Zašto baš flauta? Zato što mi se sviđa instrument. Ja mislim da imam pluća za flautu. Jesi li probao već da sviraš flautu? Nisam. Ja nikad nisam ni imao flautu. A da li u školi učestvuješ u nekim aktivnostima koje podrazumevaju muziku? Da li pevaš, možda sviraš, igraš? Ma ne, ne toliko, nego da... Zašto želiš da upišeš muzičku školu? Zašto želim da naučim neki instrument. Vrlo želim. Dobro, čuli smo da želiš i da savladaš javni nastup. Da. I da češće budeš na televiziji, ali tako? Da.